Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu testiramo Ćaleta ovu stvarčicu jednu, što je Ćale napravio od pirotehniku, znači upadne mi u sobu, brate, i drpa. Evo što je napravio. A ovo je izeo. Znači, ovo je izeo, brate, gleda. Ne da je dobro urađeno, zalepimo se preko dobro, gde se malo račepilo, ali je toliko dobro umotano, ljudi, ovde ne postoje mogućnost da se neka ne upali petarda. Zato što su mnogo dobro ulepene, ukovane, ljudi, gleda. Ništa ne fali, znači perfektno. Sad ih posipamo barutom iz Benga. Pum Beng, znači kad koristite to, kada vam treba barut, samo Beng, brate, mnogo barut ima unutra, mnogo. Sad ćemo da ga izbengujemo barutom i da mi to, brate, zapalimo, da vidimo to kako će roka. Ne možda ne roka, ovde ne možda ne rokne, znači sve mora pukne. U stvari, mora pukne, sve će se zapale, sad da li će puknu, jebem li ga. To će vidimo. Ništa, idemo da ga krešemo, brate, da posipamo barutom prvo pa krešemo. Ljudi, sipamo barut. A samo da skršimo Beng. Evo ga. To je puno brz vrut. Mlogo ima. Gle, pola rafal sam prekrio barutom, brate. Iz jedan Beng. Znači, jednu kutiju možda i 30 kilo. Ljudi, posipali smo barut. E, sad ćemo na jedan čudan način da zapalimo mi petardu, brate. Pogledajte kako, tu imamo fitilj. E, sad ćemo mi njega ovdje da tuljamo. Mi zapalimo sad ovo, brate. Imamo vreme da pobegnemo lagano. I sve u full, brate. Evo ga upaljač i sad će to lagano gori. Zapali barut, na obe strane ide opet čukometar. Rokan! Tako je, bre. Sve gore, ljudi. Pa tako je, bre, ljudi, ta Ćale, brate, alanta. Rokan! Tako je, bre, sve gore, ljudi. Pa tako je, bre, ljudi, ta Ćale, brate, alanta. Ti si bre Delija. Ljudi, Ćale je pobedio, kako su se sve ravnomerno zapalile, ljudi, ovo je, brate, pobedničko, najbolji rafal do sada, po meni, brate, najlepši, nije najjači, ali je najlepši, a ujebote, lepota. Ako vam sviđa, ljudi, klip, postavite like, da postaknemo Ćale da pravi još eksperimente, da pravi bombe, lele, šta će da pravi on lud. Hvala što ste gledali, vidimo se u jednom klipu, znači, ćao.